kao što i vi znate i kao što smo puno puta obaveštavali javnost, izrada i proces izrade budžeta traje dosta dugo. Kreće se sa prvim projekcijama još u septembru, krajem oktobra već imamo na stolu prve nacrte budžeta za narednu godinu, ali pošto naš budžet zavisi od Ministarstva financija, projekcija koje ona daje i transfera, ali to kako će izgledati politika povećanja zarada, kako će izgledati politika povećanja javnih prihoda, stope rasta itd. Mi ulazimo u finale pripreme budžeta za 2017. godinu i danas smo održali jedan širi konsultativni sastanak sa nosiocima i direktora ustanova kultura, nosiocima i direktorima javnih preduzeća, funkcionerima, članova opštinskog veća, odnosno gradskog veća, i hteli da čujemo da li smo mi, uvažavajući sve njihove prethodne zahteve i predloge, dobro sprovodili budžet. Ja mislim da možemo da budemo zadovoljni, da uz male korekcije koje ćemo uraditi u narednih par dana, već taj budžet možemo i da predložimo odbornicima. Cilj nam je da se budžet usvoji 16. decembra na sednici Gradske skupštine u naredni petak, da ga pre toga naravno usvojimo na Gradskom veću, i ako ima nekih predloga od strane političkih grupacija koje su dominantnije, odnosno oni koji imaju svoje predstavnike u budžetu, u lokalnom parlamentu, ovo je javni poziv za njih da nam svoje predloge dostave. Smatram da će budžet od 1.688.000.000 dinara, koliko je projektovan za narednu godinu, u sobstvene izvore budžetskih korisnika od nekih 50 i više miliona dinara, dakle skoro 1.700.000.000 i više miliona dinara, biti ostvoreno onako kako su se ostvarivali budžeti do sada, dakle krajnje realno. Ne planiramo nikakav deficit. Bilo je dosta specifičnosti prilikom izrade ovog budžeta. Te specifičnosti se odnose na to da smo, prateći neka nova zakonska rešenja, ukinuli indirektne korisnike kao što su budžetski fondovi, odnosno fond za puteve, direkciju za izgradnju grada, budžetski fond, odnosno pravna lica kao fondovi za poljoprivredu itd. Morali smo da platimo dugove i morat ćemo da platimo dugove koje smo pronašli u tim fondovima, dakle u narednoj godini negde 40 miliona dinara od fonda za puteve iz prethodnog perioda. U ovoj godini smo već zajedno sa prenamenama i izdvajanjima iz budžeta platili ili ćemo do kraja godine platiti 50 miliona dinara za naknadu za prevoz u osnovnim i srednjim školama i povraćaj novca roditeljima koji su dali više od propisanog u vrtiću. I ovo je takođe javni poziv roditeljima da se što pre jave u predškolsku ustanovu, da zaključe poravnanja da bi mogli da im isplatimo tu razliku do kraja ove godine. Posle 1. januara će morati na sud i u sudski proces, što bi mi svakako želeli da izbjegnemo. Neću da govorim o tome da nam država funkcioniše tako što neko pravi greške, a organ uprave i gradska skupština plaćaju, što nije logično i prirodno, ali tako funkcioniše. Druga specifičnost jeste što je dozvoljeno povećanje zarada u ustanovama kulture i u predškolskoj ustanovi. Ustanovama kulture 5%, u predškolskoj ustanovi 6%. Omogućit ćemo verovatno ta povećanja zarade, iako nismo obavezni kao gradska uprava, smatrajući da ako se nekom pruža prilika da mu se zarada poveća u ovom vremenu kada nijedna zarada nije dovoljno velika, da to treba učiniti. A sa druge strane izražavamo nezadovoljstvo da je već nekoliko godina za redom iz povećanja zarada izostavljena gradska uprava i da ljudi koji rade u gradskoj upravi, počev od portira i kurira do ljudi koji upravljaju budžetom, vide tu nepravdu i da zaista ne shvatam razlog što se gradskoj upravi ne povećavaju zarade, makar i za tih 5%. Morali smo da uvažimo i specifičnost da održimo neki tempo investicija, i ono što smo obećali u proteklom periodu, a mi smo uvek nastojali da ono što obećamo izvršimo, da ćemo povećavati izdvajanje za sport, za medije i za poljoprivredu, takođe uvrstimo ovaj budžet. Dakle, u svim tim okolnostima nije lako sklopiti budžet sa svim tim parametrima, ali mislim da smo uspeli i da ćemo ponovo biti zadovoljni kad već u februaru imamo rebalans koji će raspodeliti najmanje 140 miliona dinara za investicije, jer po našim projekcijima toliko će ostati viška sredstava na kraju ove godine, i to ćemo gotovo sve
da predvidimo za investicije. I još jedna je specifičnost, koliko god mi bili zadovoljni i koliko se hvalili time da uspešno sprovodimo prekogranične projekte, zbog promene politike finansiranja tih prekograničnih projekata i zbog toga što lokalna samouprava koja dobije te projekte mora 15% sopstvenih sredstava da izdvoji, mi smo morali preko 90 miliona dinara u ovom budžetu da predvidimo za realizaciju tih projekata prekogranične saradnje. Veliki deo tih para će da nam se vrati, ali mi ne znamo rokove kako se to vraća, s obzirom da je procedura i predfinansiranja i realizacije i plaćanja dosta komplikovana i zavisi i od Evropske unije. To papiri idu do Brisela pa se vraćaju nazad. Dakle, možda ćemo o tome raspravljati negde u oktobru 2017. godine, kada vidimo koliko nam se para vratilo od tih prekograničnih projekata, pa ćemo i tu imati neki blagi rebalans. Evo, to je otprilike slika budžeta za 2017. godinu.